I veliki pozdrav ljudi da bi došli u četvrtu ili petu epizodu Minecraft Survival Gamesa na našem kanalu. Kao što vidite, danas smo igrali opet postojan zato što sam posnimao kasno nekad, bilo je čak 1-2 sata, ja mislim tako nešto. I nisam mogao snati komentar, tako da. A i prije toga sam pokušavao s komentarima jedno 30-40 puta, ali ne može, jednostavno nisam ja kriv, šta ćete. Sud igrali smo Survival Games, sam pred nas serveru, logično. Imali smo 4 kila, što je very nice. Oni smo 2 kila pokupili, znači epizod traje po 34 minuta, znači sam ja malo skratio, ne bude smor i tako to. Ljudi, da vam se zahvalim za 60 nešto subova, stvarno ne znam koliko, pošto ljudi na ovog kanala nešto i ne gledam subove, ćete iskreno kakav ovdje je bio fail, ljudi moji, ste vidjeli ono, joj se ovdje, kad sam skonto da me niko ne udara, ja sam se ismila, a dok sam gubio onaj damage, ja sam se ljudi toliko usu da me neka slijeđa, neki fail kvarni, nešto let, pa dobro je prošlo, kao što vidite ovdje neki kao chest edit, nijam po meni, ja. Da vidite pri kraju kako sam fino, šta je u AVG nešto, nekno, vidite kako sam fino, na prekraj naš veran diamond i sve craftu diamond, predobro naš ljudi. Htio sam se u deathmatchu, što, ono, malo pizza, ja. Nije nešto s jednog on drugo, nepno. Znači ljudi, hvala za 60 i nešto suba, 65 je bilo kad sam gledao, ne znam, ja stvarno nemam neko šalje potpuno. Ko je? Jo, ja ljudi ne znam stvarno što ću pričati, ali nepno, hajde. Vidite, ovdje sam fino našao i ovdje sam našao jedan diamond i bio sam full iron, gdje su 2 gapla, samo što je very nice, ljudi moji. Tako da, ovdje sam stivao s ovim cekom, nema pojam ja nešto cetio. I ovaj tamo ubio ovog, ona se ova dvojica pudarali. Ja sam ovom došao klinaš, ljudi, bio je nekako malo smor game, ali šta ćete, ono, stvarno nisam znam što da pričam, to, bit će ovo kratka neka epizodca, da ljudi napišite u komentar da li želite Minecraft 1.9 preživljavanja, što mislim da će to baš biti nice, da će to biti nice, da snimam, to praćemo kuće, saživati to sve, znači, znate, tako da, sad se možda malo lošije čuje, pošto su mi slušalce kod druga, pa ne mogu ovdje sam fino ovog ubio, ovo fino neki kombo, vidite to. I ovdje sam s ovim likom iz ljud ganjao, znate li koliko, i baš dugo je ona, sam samo ovdje presjekao, vidite koliko sam skratio, stvarno dugo je, treba preko minuta i pol, znači da vam sparam za to. Znači vidite 3 koje sad 4 je bio ovdje, dobio vam se na crit, ne znam, što mi gašnje, ljudi, znači ovdje je malo lošiji sound, ali ja nema veze i ovdje je kraj, da. To je to ljudi ove epizode, nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like, share, subscribe i se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!